Veoma mi je drago da vas sve vidim ovde u Belom dvoru. Povodom godišnjice NALED-a dobrodošli. Jaka stabilna ekonomija je osnova svakog društva. Samo sa njom može da se ide napred i razvijati. A glavni deo tog napretka su upravo inovacije koje su dobro odabrane za temu ovog okupljenja. Stvaranje boljih uslova postavljena veoma je bitno kako za našu zemlju, tako i za ceo svet. Zato je rad NALED-a toliko važan za Srbiju. Bolja postava sredinja, svetovanje, napori u borbi protiv sive ekonomije samo su deo onoga što se postigne. I na treba da budete ponosni. Svojim trudom stvorili ste nova radna mesta za naše ljude i napravili srpsku privredu jaku. Želim da vam čestitam godišnjicu i poželim još više uspeha i budućnosti. Hvala.